Na osnovu ispitivanja Zavoda za javno zdravlje Kraljevo i na osnovu njihovih uzoraka i izveštaja o ispitivanju, ustanovljeno je da je voda sa 20 česama na teritoriji Novog Pazara neispravna za piće. Na česmama su postavljene nalepnice da voda nije ispravna za piće, a spisak česama sa ispravnom i neispravnom vodom postavljen je na zvaničnom sajtu grada. Gradska uprava za izvanredne poslovne poslove sprovela je postupke javne nabavke i ispitivanje ispravnosti javnih česama na teritoriji grada Novog Pazara. Ispitivanje je izvršilo Zavod za javno zdravlje Kraljevo i na osnovu njihovih uzoraka i izveštaja koji su nam dostavili, ustanovljeno je da 20 česama na teritoriji grada je neispravna voda za piće. Najčešći uzrok i neispravnosti jesu neočišćeni i zaprljeni bazeni. Stoga gradska uprava u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem vodovodne kanalizacije preduzela mere da u narednom periodu se izvrši dezinfekcija, hlorisanje i čišćenje tih bazena. Treba napomenuti da su sve javne česme obeležene jasno ispisane nalepnicama na kojima piše da li su ispravne ili ne za piće. Tako da se nadam da će u narednom periodu, što kraćem periodu, izvršiti sve navedene radnje i da će voda koja je neispravna na tim časom biti ispravna za piće. Gde mogu građani, da mi ne nabravimo sad, gde mogu građani da vide spisak tih časama, da znaju, u stvari obeleženo je, ali koje su to časne? Pa, jedno od, da kažem, najbitnijih časama koja jeste Halimača, odnosno ima 10 školskih časama koje se nalaze u školama i onda će one biti prioritet da se prve odrade, dezinfekuju i da bude voda tu ispravna za piće.